Znači dođe i taj dan. Eh, a bili smo nerazdvojni. Prošli uspone i padove. I padove. Vidi, ja sam svoj odslužio. Dosta je. Ali ako brineš šta će biti sa mnom kad ti više ne treba, opušti se. To ti je rješeno. Samo pronađi novi telefon koji ti se sviđa i odnesi me u Telenor. Mene će tamo da recikliraju da slučajno ne završim neđu more. A ti dobijaš 50 eura popusta na kupovinu novog telefona, čak i ako doneseš neku starudiju. A važi ako nisi Telenor korisnik. Telenor, zamisli sve.